Voli me, jer sam takvi, kakvi ja sam. Voli me, lipo je lipo bit za nekome zan. Voli me, voli takvog, kakvi ja sam. Svaki je drugi za te čovjek pogrešan. Svaki je drugi za te čovjek, čovjek pogrešan. Ti ponovo u Beogradu. Ja sam ga zvala. Ti se ne javljaš na telefon. Došao je da mi pomogne. Ona izgleda ne može više ovako. Šta ne može? Treba na liječenje. Nisam ni znao da si bolesna. Nisam bolesna. Ne treba mi nikakvo liječenje. Ako nastaviš s ovom količinom alkohola i tableta, uništit ćeš se. Ej. Nije tvoje da sudiš koliko moja žena pije, da li pije tablete. Nije tvoje. Nego moje, rešavam probleme u svojoj porodici. Ziš kao što si riješio problem sa svojom kćerkom. Da sam na tvojem mjestu, dobro bih razmislio. Treba li mi to? Prestani, neću ti otvorit. Ajde, otvori, imam nešto za tebe. Neću ništa od tebe. Daj, molim te, kupio sam ti karte za koncert Imagine Dragonsa u Beču. Znam da ih voliš, a i znam da ste ti i Malik htjeli na taj koncert. Joj, daj, molim te, ne budi takvo dijete. Ono, kupio sam ti odlične karte lijevo odmah ispred pozornice. I nisu bile jeftine 100 eura po komadu. Šta je? Da ih bacim u smeće. A i ostavio si mobitel u dnevnoj sobi, zvala te Zoe.
Nemoj misliti da si se iskupio sa ovim. Gde si pošlati, a? Drugaricu. Pa ne ideš nigde kako je. Drugarica sedi ovde. Pusti dete, nemoj tako, šta ti je? Da mi objasniš kako si završila u policiji. Da? Sad ćeš mi lepo objasniti odakle ti 50 tableta, se ti drogiraš? Ili diluješ drogu? Kako je to jebote žurka? Šta radiš ti? A šta ti misliš da radiš? Glumiš tu nekog tatu kome je stalo do reda, rada, discipline. Hajde bre, pogledaj se. Slušaj, ja te upozoravam. Ovo se neće dobro završiti. Nikad te bre nema. Nikad ne održiš reč. Ajde, sedi. I lepo sa mnom razgovore. Neću. Evo, ja sam ti rekla sve što imam. Dušo, što si takva? Pa znaš da tata i ja ne možemo da dozvolim da se igraš sa drogom. Ma nemoj. Ti čim se probudiš, bre, drneš šaku tableta i viski. Za ručak još toliko, a do večere si mrtva pijena i nadrogirana. Pogledaj se na šta ličiš. Ko prava pijandura si. Iz kuće izjurio Lazara, a za njim i Mala. Šta da radim? Prati Lazara. Mihajlo će se pobrine za Malu. Znači, svi su otišli iz kuće. Ostali su samo Dijana i Mihajlo. Da, klinci su još na selu. I zašto je negde Lazar? Aj, ćao. Gospodin i gospođa Crnković sami u kući. Jedam je da vidim taj cirkus. Da. Na moru sam sjutra ujutru. Ne. Pa neću da zakasnim čovjeku. Dobro. Pa neka me sačeka u 9. U 8 mi stiže autobus. Neka me čeka kod broda u 9 sati na rivi. Ajde, čujemo se kad bude prilike. Pozdrav. Ja ću. Pero! Vidi ti ko je nama došao. Bog ne da. Otkud ti ovdje? Opet ja. Još ću vam dosaditi. Ma, ti ćeš nama dosaditi, molim te, kako to? Ne, ti uvijek prvo nazoveš. Sretni smo svaki put kad dođeš, baka i ja. Jesi ti nama dobro, žabice? A? Ma jesam, super sam. Jesam. Da si se barem najavila pa da ti napravim neki kolač ovako. Pa još stigneš, ne? Ma ne, e, pa ne. Da. Već me mama bila špotala zbog onih čupovaca. Ne smijem jesti slatko. Može neko voće. Biba, je li imamo... Ne, nemojte svi toliko trčati oko mene. Samo me slušajte. Dakle. Imam pitanje. I tremu. A što će ti trema pred nama da, žabica? Ali velika je stvar. Ma ti nama možeš sve reći. Hej. Ono
onaj stan, podrum, garsonjera koju mi je deda pokazao. Mislim, meni to izgleda kao stan. E pa da, tako je to i građeno, Dušice, za tvoju mamu. Samo znaš kako se ono kaže. Mi pravimo planove, a Bog se smije. Kužim, ali možda bi mogao neko drugi živjeti sad tamo. Da? Pa tko? Gledajte, moj tata će ostati još u Zagrebu nakon operacije, zbog oporavka i to. Pa sam mislila možda da bi mogli... Što? Kaj velite vi na to da se on tamo doseli? Nakon operacije. Ne, Anastasija. Tu sam. Dopratio sam ga do mora. A da, kažem ti, u luci sam. On je sad nekim brodićem otišao na svetionik sa nekim tipom, ne znam. Da. Pa kako ja mogu da znam da se vratio za stalno ili ne, a? Pa. Pa ti ne možeš da veruješ, znaš ti koji je to crnjak, ljudi ga pozdravlja i on samo nešto mumla i prolazi pored njih ko pored turskog groblja. Da. Ne znam. Vidi se da nije dobar čovjek. Ja sad će Lutka nešto svoje gošao napred. Dobar dan. Dobar dan. Jeste spremni? Lazar, kod nas? Da. Deda mi je bio pokazivao mamine stvari u garsonjeri. I tam je sve baš ono ko stan. I onda mi je sinulo. To je to. Kaj velite? Jel, Lazar bi inače morao ostati u hotelu, a mi tu imamo slobodno. Bolje će se oporaviti, a jak mu nešto treba, vi ste tu. Čuja, nije baš tako loše ni u hotelu, mislim. Baka nakon operacije. Kak mu pozle? Ko će mu pomoć, sobarica? A da, dobro, razumijem. A šta ti na to kaže mama? Mislim... Ona je tamo odrasla, to je njezin prostor, njezine stvari. Ne znam, hoće li ona dopustiti da joj sad netko ne poznat? Joj, daj, baka, ko da njoj trebaju posteri Che Guevare i Green Day-a? Pa nije više tineđerka. Pa nije ni Lazar baš. Lazar će mi dat bubreg. Moramo biti zahvalni na tome. Znam, dušu moja, ali ta garsonjera vidjela si u kakvom je stanju. Tamo dugo niko nije živio, ima tamo puno toga za uredit, za pospremit. Tako je. Tako je, prošle godine pukla cijevo od centralnog grijanja. Treba provjeriti podove, stropove. Nije to za živit, sigurno. Ma, aj deda, pa vidio si da sam provjerila kupaonicu. Pa to treba maksimalno 2 dana da se sredi. Onda, kaj kažete? Thank you.
Ja kad sam došao prvi put ovdje, sam sjeo na taj kamen. Na taj isti. Treba li ti pomoć sa stvarima? Ne treba, hvala. Hvala. Boga mi si se spremio ti za duži boravak ovdje. Što ću? Ponio sam sve stvari. Nikad se ne zna. Da sam toliko stvari donio kad sam prvi put došao ovdje, ovaj stari koji me sačekao, pola bi mi bacio u more. Nemojte mi samo ovu torbu baciti, u njoj mi je kompjuter. Šalim se, ne brinu. Imaš li ženu, djevojku, familiju? Jok. Nemam. Da imam, ne bi bio ovdje. Jel' tako? Što jes, jes. Ovdje ti dolaze samo oni koji niđe nikog nemaju ili koji bježe od nečega. Meni oblog na nozi. Pa kakva noga? Znaš li ti šta se dešava? Šta je bilo? Pa u stvari idemo za Beograd. Molim se, smiri se, lezi tu i odmaraj. Ti u ovakvom stanju ne možeš da ideš za Beograd. Ti nemoj ništa da mi popuješ. Povukao si se ovde, usamio si se i umišljaš da si neki mudrac sa planina. Evo, ja mudrac. I bi sve pustio da ide tako samo svojim tokom. I da će sve samo da se reši. Pa neće samo da se reši. Ja ne mogu ovdje da sedim skrštenih ruku. Pa nećeš ti sedeti, nego ležati. Nije šala, nije. U Beogradu je raspad sistema. Ne, ozbiljno. Pa šta to tebi sad treba? Pusti njih, nek se sami među sobom reše i obračunaju. Pusti ih. Neće oni to sami da reše. Nisu sposobni, razumeš? Tamo niko ni sa kim ne razgovara. Ja se bojim za ovu decu, da će da zastrane kao Sara, da će početi da dolaze kući razbijenih glava, nogu. Uf, Bože me sačuj, ne, nemojte ljudi da filozofiramo, ja iz ovih stopa. Čekaj. Moram za Beograd, moram. Samo ne znam ko će da me vozi. Slušaj. Šta? Ne možeš ti u ovakvom stanju nikome da pomogneš. Dobro, ja ću da te vozim. Ajde. Pero, što ćemo sad? Mislim, ništa ne znamo o njemu. A ono što znamo je, Bože, sačuvaj. Pa ne možemo valjda jednog takvog tipa primiti samo tako pod svoj krov. Pero! Pero, da mi molim te reci nešto, jer poslije će opet biti da samo ja nešto komandiram. Iva, mi sami o tome ne možemo odlučiti. I što ću ja reći susjedima? Svi će ga vidjeti, svi će nešto zapitkivati. Što da im kažem? Da mi je on rod, da je neki podstanar, šta ja znam? Joj, Biba, tebi je najveći problem što će susjedi reći. Pa nije, naravno da nije. Tko je rekao da mi je to najveći problem? Bože, dragi, samo mislim na glas, Pero.
O svemu treba misliti. O svemu. Pa jesi li vidjela našu mudricu Zojicu? Dobra duša, kako samo razmišlja. Pa znaš što? Možemo biti bilo tko. I možda je skrivio u prošlosti tko zna što. Ali ako je on stvarno njezin otac Peru, i ako je on spreman toliko se žrtvovat za nju, onda ću ja njega njegovat, pa makar bio i gubav. Eto. A i onako ne možemo ništa dok ne pitamo Leo. Jel' tako? Moramo nju pitat. Tako je, Leo. Inače će opet biti po meni. Da zašto smo sami odlučili, zašto je ništa nismo pitali, znaš valjda kakva je. Svjedokinja Lea Kalember. Lea Kalember. Znaš što? Ja ću razgovarati s Lazarem kao otac s ocem. Da, dobro sam, mama. Samo sam umorna. Ne, nisam nervozna. Prestani mi govori da sam nervozna. I Zoja je dobro, da. Ne, ne treba je mama voditi u bolnicu. Marina bude uskočila. Doći ću na večer, ali stvarno ne znam kad. Ne znam. Danas imam produžnu nastavu. Možda kasnije na večer. Dobro. Dobro, ajde, mama, imam posla, važi. Bog. Pozdrav da te moja mama. A, hvala. Pozdraviti nju. Nisam ti nikad rekao zapravo koliko sam se prepao onaj dan. Bez obzira na situaciju, baš sam bio budala. Staviti tako nešto vrijedno u opasnost. Prosti. Ma daj. Kaj god da si ti meni rekao tad, učinila bi to. Pa baš zato trebao sam biti pametniji, a ne ja se išao frajerisati. Ti jesi frajer. Ej. Tada! Opa, kaj je to? A kakav je to park bez piknika? Baš lijepo. Evo, navali narode. E, cijeli dan nisam doručkovao, gladan sam ko pas. E, unutra ti nema krastavaca, znam da ih ne voliš. Zapamtio sam. Ma nije to, nego nisam gladna. Mama me hrani ko ludu. Slobodno uzmi moj ako hoćeš. Sigurno? Najsigurnije. Biće ti žao koga ja smažem. Samo ti daj. Od ovog smijem jest samo ovo. Ajde, deca, polako, polako. Ajde. Ajde, smirite se. Ko zna šta će ovdje dočekati?
A šta bi to mogla dočekati? Ja se kladim, od kako smo otišli, oni ništa normalno nisu kuvali. Jedu samo sendvič. Odrasli su ljudi, valjda znaju da se staraju o sebi. Ma jesu odrasli, ali nije sve to nekako... Šta? Mitri, ti baš ništa ne razumeš. Ne, ja baš ništa ne razumem. Brinem. Brinem. Mihajlu je krenulo s poslom, to je tačno, ali porodica trpi. Dijana ništa ne drži pod kontrolom, ako ikad išta i država. Hodajuća havarija. Bilo bi sreće da se skroz ne razbije. Mala Sara je jedna pogubljena devojčica. Ne razlikuje dobro od loše. Dobro, hoćeš li ja da pokušam da razgovaram s Mihajlom? Bilo bi dobro ako možeš. Ajde, probaj. Mada, ni to nije baš jednostavno. Probat ću. Ajmo. Je li ovako dobro? Volim kad imam šta masirati. A kod vas se ima što? Pa nije kao da sam udarila po prasetini poslednjih par dana. Ne, nisam mislila na to, nego na vaše mišiće. Aha. Pa da, vidi se da radite na njima. Sportski tip? Više borilački. A, kao neki karate ili? Ne. Ja sam ozbiljna žena. Krav maga, tajlandski boks, judo. Wow, pa svaka vam čast. Eto, ja se ne znam ni od muhe odbraniti. Odakle ste vi? Od Skudzavi, iz kakoj gorad? Djatka. Malinki mir. A, u minja akcijent tako će vidjeti. A ja zjes uže 2 godine. Možete ovde živjeti 200 godina, ali svi mi nosimo majčicu Rusiju sa sobom. A kuda budi? Naravno, ako smijem pitać. Otac mi je Sankt Petersburg. O, pa mi smo onda skoro susjede. Da. Skoro. E, ja možete vi vjerovati da ja nikad nisam bila u Sankt Peterburgu? Trebalo bi. To je stvarno najlepši grad na svetu. Da, to vam vjerujem. Ja nisam dugo bila, baš bih hvalila. A imate tam neke rodbine ili? Da. I više od toga. Kakav sam ja debil. Nije mi je pamet bila. Dobro, pa kaj sad? Jesi ti moj nutricionist? Kako bi trebao znat kaj smijem, a kaj ne smijem jesti? Ma je, ali... Ma da, toliko majoneze, to ne mre biti dobro kak god da ga okreneš. Ali nemoj se niš bedirat. Ni ja se ne vrem snaći u tome svemu. Stvarno prosti. E, drugi put kad budem išao na piknik, ponjeću... A dobro, valjda ćeš mi dati neki popis hrane, što smiješ jest, što ne, jel da? E, jel smiješ ovo pit? A, šta je to uopće? Čega se to radi? To su neki listovi nešto, šta je to? Je, listovi koke i hrpa šećera. Hvala ti još jednom, ali to pogotovo ne smijem. A smiješ ovo? Moram pitati doktora, ali... Mislim da to mogu. Samo to i mogu. Biće to dobro. Biće to dobro, vidjet ćeš. Čitao sam nešto na internetu, stvarno nemaš se što brinuti. Tata će ti dat bubreg, a ti ćeš opet biti kao i prije. Stvarno, vidjet ćeš. A kak ne bude ko prije?
na primjer? Mislim, ako neću moći raditi stvari koje volim, plesat, jest sladoled, ići van s tobom, vozit bicikl, kak ne bude išao na bolje nego na gore? Kak dođe do nekih komplikacija ili... ne znam. Sve će to biti dobro, vidjet ćeš. Obećajem ti, sve će biti dobro. Vjerujem. E, a kad ozdraviš, kad to sve prođe, onda ćemo to proslaviti kako spada. Znam da ovo ne smiješ jesti. Jesi blesav. Ali Imagine Dragons je u Beču. Isuse, Imagine Dragons. Pa skud je to? Tata mi je dao. Misli da će se tako iskupiti. Al Ven, ja neću moći na ovo. Kako ne bi mogla? Pa to je 3 tjedna od tvoje operacije. Ti si za 10 dana kao nova. Vidjet ćeš, ti ćeš moći sve ko prije. Čitao sam na Googlu, vjerujem. Onda super. Au, već smo čekali, nisam još ni krenula. Žurim, vidimo se. Samo polagano. Da vidimo. Kuhinja. Može. Zidove treba urediti. O, da. Ima tu posla. E, ajde poslušaj ovo. To je za novu koreografiju? Da. Skroz je drugačije od onoga kada smo mi inače radili. Pa da, malo je drugačiji ritam, ali zapravo full brzo uđeš u džir. I nije to ništa čeg ima, znači šta sam gledala na YouTube-u. Zapravo, poslala sam ti linkove, si vidjela? E, ljudi skaču po zidovima, hit. A nisam baš stigla. Obavezno to pogledaj. Oću, oću. A dobro, kad se ti vraćaš? Ma, ko zna. Možda nikad. Dobro, ti znaš da ti mi uvijek čuvamo mjesto? Zapravo, nije isto bez tebe. Računamo s tobom i nećeš nas iznevjeriti, jasno? Potrudit ću se. A dobro, šta je ovo? No, grickalice uzmu. Ti to zoveš grickalicama? Zdrave grickalice. Štapići od Helde. Ma, fuj! Još je gore nego što izgleda. Jedino to smijem, Vex. Stavite joj slobodno na tako lice da se ne žulja na klupi. Sigurno, to nije za nekog. Ma ništa se vi ne brinite. Glavno da je malo i udobno. Kad je već zaspala, neka lijepo spava. Hm? Što su mi slatki. Obitelj Vidović, jeste ih vidjeli, doktore?
Jadna Malecka, kako je bolesna. Ali njeni su tako brižni. Za male bolesnike najvažnije je da su uz njih mama i tata. Ste donijeli nalaz iz laboratorija? Jesam, evo tu su. Hvala. Evo, odneste doktor Joziću, molim se. Mala još spava. Nema ljepšeg prizora od sretne obitelji. Nostalgija, Anastasija, vidite. Jesi vidjela Venovog ludog starog? Kaj, ono kad divlja po hodnicama u školu. Da, ali obradu koju su dečki napravili, znači, hit gledaj. Ma je. Vidjela sam. Veno, to ne smijem ni spomenut. Poludio je. Sam, znaš kaj meni nije jasno? Na kog on to viče? Če? Ti fakat ne znaš. Pa nemam pojma, na snimci je samo on. Pa, na tvoju mamu.